I zdravo svima, evo došli smo i do treće epizode podcasta Diftong, da, ko bi rekao, ali eto, dogura smo i nekako, da li si primetio da avanzujemo po pitanju prostorija, pravo smo bili naš... Pazi, da se ljudi ne začude odmah to da im kažemo, zašto vidjet će na traileru da se nalazimo u nečem što je kao, ne znam kako da opišem. Neka kapsula kao svemirska, razumeš, i sad svakog trenutka očekujem da ćemo da se lansiramo nekada. Da, da, kao da čekamo svedočenje, znaš, u Haškom tribunalu. Da, baš kao Haški tribunal, ne, ali pazi, nije mala stvar da neko posle već dve emisije dobije ovako jedan prostor, kao unapređenje neko, osjećam se kao da smo napredovali. Da se zahvalimo našem prijatelju Benjaminu Mušoviću. Tako je i opšte katedri. To je ona iz prve epizode koje se bori. Čuveni. Benju uvek se u nekoj epizodi nađe, to je sigurno. A nikad neće gostovati. Da, pa šta će da gostuje kad svaki put ga pominjamo, sve znaju o njemu. Ne, stvarno, hvala Benjaminu Mušoviću sa germanistike, našem dragom prijatelju, naravno svim ljudima i sekretaru i upravniku katedre za germanistiku, naravno i dekanu fakulteta i svima koji su nam omogućili da se nalazimo u ovim prostorijama, zaista profi prostorijama koji njima koriste za prevođenje, nama evo, za snimanje podcasta, svako svoje. Mi smo ovde jako iznenađeni. Kad dođemo mi sa ovih katedra gde učionica podrazumeva tablu, klupu i katedru. I to onu staru tablu. Gde ima bela tabla, to je već ono kao... I ono, ciganišiš se za jednu kredu, ono, 4 godine. Da. Nama kad uđemo i kad vidimo sve ove uređaje, mikrofone neke, to je nama show. Ja sam malo pre rekao Fići da bi sad rado upisao JKK, da ne znam da je ovo filološki. Da, ne, potpuno sjajno, kažem ti, kao neka, ne znam, kapsula i sad osjećam se potpuno ono drugačije, kao da nisam na filološkom fakultetu. Dobro, ništa, eto, to je naš novi prostor, neki naš novi kutak, nadam se za buduće i verujemo da će to doprineti kvalitetu naše emisije, tako. Pa, ja sam siguran. Da. Vidjet ćemo posle, čućemo. Reći će nam Paja, Pavle Nikolić koji nam obrađuje ton, da nam kaže da li da ostajemo ovde ili da se micamo još. Ja znam, Paja uvek čuje prvi emisiju i znaš... Da. Prošli put mi je rekao, kaže, imate još više eha, ne znam na koju foru. Šta radite vi više, da. Eto, prošle su dve emisije, Niđo, i eto, volim nekako na početku, kao i prošli put, da nekako se vratimo malo nazad, da vidimo kako je sve to proteklo, kako su iskustva, komentari. Na društvenim mrežama poprilično je to, što kažu, dobro se zavrtelo i zaista Diftong osvaja tržište. Jeste, osvaja tržište, dobar broj pregleda imamo i... Pa mislim da su ljudi prepoznali ideju, da. Jest. Koju ideju? Ne, bezidejno. Bezidejno, da, onako sediš, ćaskaš, pričaš i to je to. Da. Nadam se da im je ova emisija o ispitima, koliko sam ja mogao da čujem, bila im je sjajna. Da, pa ljudi su, ono što smo mi želeli u stvari, našli to neko utočište u našoj emisiji u toku spremanja ispita, tako da verovatno su se sa mnogim stvarima i poistovetili i prosto im je to bilo verovatno zanimljivo da slušaju, tako da. Ono što je zanimljivo, mislim da je važno pomenuti, možda neko ne zna, mi nismo samo na YouTube, ili tako, preko kanala Lunija. Tako je, mi smo i na platformama Spotify, Apple i Google Podcast, tu mogu da nas slušaju jer tu je... Ovo je još zabavnije, jer mogu da je isključen, znači na telefonu čitaju skriptu, recimo, a u pozadini ide Diftong. Da, mislim, to niko neće da radi, ali dobro. Da, preće da... Ili uveče pred spavanje, znaš, stavio slušalici, slušaju nazvojicu, baš ni to nije preporučio. Nije prijatno, da, ali dobro. Šta će vam to? Da, dobro. Nemojte više gledati. To je to, da. E, ali sva sreća ne more da nas gledaju. Da, ima samo na ovom traileru, kako se zove... Da, vide neke momente i tako dalje. Duše, sad smo okačili malo neke još materijale. Da, i svoje, da, zato da. Nemojte, upozorim ove devojke koja će se jave Fićku, nemojte preko kanala Diftong, jer to i ja imam isto šifru, mislim, za taj nalog, tako da znam šta mu pišete i šta mu šalje. Dobro. Nećemo dalje. Današnja tema i nešto o čemu ćemo razgovarati, mislim, ako mi uopšte ikad imamo nešto toliko određeno, i ako se uhvatimo jedne teme na kraju pobjegnemo na 1000 različitih strana, ali ovo je ono čemu smo mi želeli da pričamo i nešto sa čim možemo i mi da se poistovetimo i nešto što je za naše živote bilo važno na neki način jeste dramska umetnost. Jeste. Kako su tvoje iskustva sa tom vrstom umetnošću i da li si dalje baviš sa tim i... Znaš kako, ja sam se od malena, mislim, interesovao za to. Moj stariji brat je, kako se zove... Dramski umetnik. Da, dramski umetnik. On se bavio time, ja nekako isto, eto, naravno, iz te sredine, logično je da je to bila isto inspiracija.
Bavio sam se glumom, probao sam da upišem glumu par puta, ali onda sam shvatio da nije to za mene, upisao između oslovog filološki. O, kao vidim, i shvatio da to tek nije za mene. Da, da. I onda, pa i ti si isto, je li tako? Da, pa da, i ja sam priča slična. Slična, pa isto tako, dakle, nisam pisao FDU, mada ja sam... Mi smo neka vrsta janičara, znaš, ono, odmetnici, sa... Ja sam dugo mislio da to zaista jeste za mene. Znaš, ti si u startu video, nije i to je to. A ja sam mislio i dalje, mislim, kao i dan danas, kao... Pa da, meni zapravo, ne mogu da kažem da me odbila dramska umetnost, zato što me i dalje interesuju neke sfere dramske umetnosti, pozorište obožavam, i pa i film, tako da volim da budem u tom, da kažem, okruženju, ne ljudi čisto, nego generalno volim da sam u tom dramskoj nekoj na sceni, iza priči, scene, da, u toku, na setu i tako dalje, uopšte da. Pa zanimljivo je, mi smo govorili malo pre o tome i često pominjemo to i imamo neke ozbiljne ideje za to, a to je da na Filološkom fakultetu postoji nacionalna manjina koja se zove ljudi koji nisu upisali FDU pa su upisali filološki. Da, da, da. I ne znam koliko ljudi znaju, ali takvih ljudi je zaista mnogo. I ono što mi imamo ideju i što ćemo, ja se nadam, realizovati u nekoj budućnosti jeste da napravimo neku vrstu klase ljudi koji nisu upisali FDU, a upisali su filološki fakultet. Da, naš naredni gost bi mogao zapravo da bude kao šef klase. Ono, da, pitaćemo ga posle, da. Da li hoće. Ma da pazi koliko nas ima. I tu će morati audicija. I zamisli sad likove koji nisu upisali FDU i opet padnu na filološkom. Opet padnu, da. Znači koji bedak, ono, ne možeš da puni na filološkom, ne možeš da upišeš. Da, to će biti zapravo prva državna glumačka, ali ne FDU akademija. Da. Vidiš, to je zanimljivo. Možda napravimo toga, ono, kao i budžet, samo finansiranje. Znači, oparimo se na kraju. Udemo ono malo, megatrendu malo. Ne, gde bi bio primjerni, šta misliš? Sala Heroja ili Petica? Petica ima scenu, to je dobro. Petica ima scenu, da, Sala Heroja je glomazna. Kako nije mi to baš za prijemni. To je na kraju, za onaj ispit. Da, to je kao na kraju kad i publika dođe, tako dalje. Da, mislim da je Petica, ovaj amfiteatar, ovaj pravo onako mesto. I ono kao dole tačno zamišljamo ove ljude, onom prvim redu ima žiri. Kao i onaj uzima klasu. Jest, i da moraš... Kako da ti kažem, moram da se osvrnem na to i sa kojih katedara će šta da spremaju. Jer, pazi, oni su sad sigurno pod uticajem na filološkom, pa sad neko s japanologije možda izabere. Da se dozvoli da na jezicima na kojim studiraju izvode i isto, na primjer, na početku test izdržljivosti, ne koristiš lift, a dođeš do amfiteatra. Pa ko dođe... Ko mi sad? Pošto ljudi, ovo je na četvrtom spratu, znači ja slabo zalazim ove JKK krajeve. Da, došli smo pre 20 minuta, nismo mogli krenemo, snimamo ove dok se nismo poradili. Da, imam si infarkt miokarda, sam imao... Generalno, to je tek tema za sebe. Da, to je tek tema za sebe, da. U smislu pozorišta, koliko ti si generalno imao iskustva, znam da si bio i na recitatorskim takmičanjima i da si recitao čak pesmu od jednog našeg profesora. Da, pa sad zamaram gledalce, pogotovo što će slušati dosta ljudi koji znaju moju tužnu životnu priču i mislim da ćemo zbog toga izgubiti ogromnu gledanost. Ja se zaista dugo bavim glumom, kad kažem, namjerno sam rekao bavim jer i dan danas na neki način sam prisutan u tom svetu i tako dalje. Freelancer. Da. Jesi išao na protestu? Ne, prosto samo ne plaćam porez. Šalim se, ne. Bavim se i tu sam u tom svetu i pre svega obožavam da odlazim u pozorište i od kad sam upisao filološki fakultet, trudim se da koristim i sve te neke pogodnosti koje ima filološki fakultet, a ima dosta pogodnosti i u Ateljevu 212, Jugoslovenskom dramskom i u Narodnom i Zvezdara teatru, što popusti. Što može džaba? Može džaba ako se snađeš, ako imaš nekog na garderobi, može sve. Ja sam jedno čak prošao, rekao sam sa svuda UA i nije mi gledao indeks i onda sam pomislio sebi kao, koliko si paćenik, ono kao, lažeš da bi ušao, kao, nisi upiši FDU što nisi upisao, pa bi gledao presto. Tako da, kažem ti, odavno sam u tom svetu, obožavam da se bavim glumom i opšte i recitacijom i voditeljstvom i tako dalje, i zaista negujem to i dalje i više onako za sebe i što kažu za neku svoju dušu, ali eto, put me nekako naveo, došao sam na
filološki fakultet, i sećam se tog trenutka kada sam mojim roditeljima saopštio da želim da upišem FDU, to je bio zaista veliki šok u mojoj kući. I su mislili da ćeš da završiš poljoprivredu? Pa možda su se nadali. Da. Ali ne znam zašto su se nadali. I onda u onom trenutku kada oni shvate i pomire se sa tim da ja želim da upišem FDU, onda kažu, pa dobro, moraš razmišljati ako ne uspeš da upišeš FDU, pošto znaš da je jako teško, svjestan si toga, da upišeš nešto drugo. Jer ako pa razmišljao sam kao, pa šta, književnost. I onda su im sve lađe. Da, bolje FDU-ka. Da, odustali su, prosto se preusmerili na moju sestru, njeno vaspitanje. Jeste, pa i, tako da su vidjeli da toga, da nema ništa. I dan danas, šalim se, imam veliku podršku svojih, ali bio je to šok. Ali da, moraš da radiš u apoteci. Ali radim u poljoprivrednoj apoteci, svakako. Tako da, kažem, zanimljiv je bio taj put, da, i učestvovao sam na tim takmičenjima iz recitovanja, bio sam na vreme pozorištu Dadov i nekim drugim amaterskim pozorištima, tako da je ono jako lepo iskustvo i scena je nešto što zaista oplemenjuje, zaista nešto što te ispunjava i razumem kada ljudi koji se ceo život bave time zaista kažu da je to mnogo više od posla. Jer ja sam za to neko malo iskustvo amatersko koje sam imao mogao da osetim da zaista i pozorište i gluma i način kako se funkcioniš i kako se živi. Ako se baviš glumom je nešto zaista posebno i na neki način jedan poseban život koji ti vodiš i u kome zaista uživaš, koji nije lak, koji donosi mnogo nekih poteškoća i tako dalje, ali kao za sve. Tako da uopšte umetnost je nešto što, ja kažem, na neki način duhovni obogaćuje ljude i ja sam se tu pronašao u glumi i dan danas, kažem ti, nekako amaterski se bavim jer zaista me to ispuni, neki izduvni ventil uvek. Jeste, a dobro je što na našem smeru, to jest na mom smeru, ne znam kako od vas, mada verujem da je veoma slično. Kada se rade drame, jel te onako proradi malo? Kako ne, znaš, uvek imaš osjećaj, ja sam imao osjećaj ako radimo neke poeziju, neku i sad kao profesor, evo kao, da li da pročitam ja ili neko drugi, ja sad kao, svi mislim da gledaju mene, znaš, kao, on se bavio glumom, znaš, kao, tako da, naravno, vraća se taj osjećaj i kod tih drama, kao što kažeš, pogotovo antička književnost, mislim, i ti opšte književnosti. Da, kasnije romantizam. Tako je, da, i romantizam i tako dalje, vrati se uvek taj neki osjećaj, ali u ovim nekim vanastavnim aktivnostima, kao što je ovaj podcast, mi se vraćamo uvek. Mi smo bili u dramskoj sekciji, dalje smo kao neki podpredsednici. Sebi daš funkciju, znaš. Da, mi smo sebi to. Kao, pa mi ćemo biti tu mentori, kao, pričat ćemo nekim ljudima kako se recito i tako dalje, ali svakako, jako je lepo i jako je važno i ako se ne bavite tim poslom, uopšte za studente, ne samo književnosti, nego i bilo koji drugih fakulteta, da posećuju uopšte ta kulturne događaje i pozorišta, koncerte. Pa ne, generalno, ja sam skapirao, ovo je na filološkom, sve te sekcije, pa i ovo što mi radimo, to je ono, kao kad se nađeš u liftu gde nema struje, zaglavio si, šta sad da radiš dok čekaš ovog lifta? Nešto se zezaš, tako i mi. Šta da radimo na ovom filološkom kada ga sigurno nećemo završiti za jedno dežba. Bolje da se šalimo. Pa kad smo već tu, znaš. Da, kad smo već tu, ajde da igramo karte, znaš. Ali zanimljivo je, pomenuli smo i jedva čekam da stvarno napravit ćemo neku priču sa tom kao klasom. Da, napravit ćemo prvu klasu. Mene jako interesuju razlozi ljudi koji zbog čega su odabrali književnost. Zbog čega si ti odabrao književnost, kad si već vidio da nećeš te baviš glumom? Možda generalno ljudi dok čitaju dela i za FDU i to, možda im se svidi to čitanje. Pa i onda i poezija, znaš, to je stalno čitanje pesama da se nađe ta prava pesma za prijemni, za glumu konkretno. I onda možda iz tog razloga ih privuče književnost. Mene je privuklo... Nisu svjesni šta ih čeka. Ja sam nekako književnost uzeo zato što je najopštije nešto što možeš da upišeš, a što se tiče društvenih nauka. Jer uključuje sve. Filologija je stvarno najšira. Da, i psihologija, i filozofija, i istorija. Svega imaš tu. Da. I svega, sve moraš da naučiš. Da, ću biti potpuno iskren. Ja sam negde u januaru te godine kada je bio upis shvatio da ja ne mogu samo da se oslonim na to da ću pisati fakultet dramskih umetnosti, ako sam bio poprilično ubeđen da ću to pisati iskreno. I onda sam promenio tri fakulteta koja bih upisao do juna meseca. Ne možda veruješ. Znači tri fakultete, ja sam imao neke tri želje. Šta si imao u opciju? Hteo sam da upišem, sad se smeješ, dobro. Dobro, političke nauke, svakako novinarstvo. I fiks ideja jedna se pojavila kod mene, to je da sam želeo da upišem
kako se to zove, antropologija, ne znam, nije nešto na filozofskom, ne znam kako zove taj smer. Zato što mi zvučalo, priznajem, andragogija. Andragogija, antropologija, da. Tako nešto. Ovaj, lepo zvuči reč, jest. Pa da, bukvalno lepo zvuči. Znaš, da. Nisam imao pojma, jedan sam uzad profesorke sociologije te neke materijale i vidio čemu se tu radi, shvatio sam da ni to neću da upišem i onda sam razgovarao sa profesorkom književnosti koja mi je rekla, pa dobro, ajde što ne spremiš, pomoći ću ti ja spremiš književnosti. Znaš, pa nemam pojma, ja nešto nisam mnogo ni čitao, nisam se bavio tim, znaš, ajde, ajde, kao to se lako upisuje. I tu, je, tu se lampica pala. Lako se upisuje. Ja sam, veruj mi, tek tako uzeo, spremio taj prijemni za mjesec dana, izašao, zanimljivo, isti dan sam imao prijemni na Fakultetu dramskih umetnosti i na Filološkom fakultetu. To je jako zanimljiva priča. Da, ispričaj. Pa ima zanimljiva priča. Ja sam predao dokumente na Fakultetu dramskih umetnosti i postoji mogućnost da ti kažeš ako ti neki termin ne odgovara, da te ne stave u taj termin, jer ima dosta termina, dva dnevno, pet dana, znači nekih otprilike 10 termina. I ja sam znao da je na Filološkom fakultetu, sećam se, bio u ponedeljak prijemni ujutru. Ja rekao, ma nema šanse od 10 termina meni na FDU da stave baš taj termin, neće ja ništa da njima pričam, samo predam dokumenta i to je to. I pogodi se da ja baš u ponedeljak ujutru budem i na FDU i naravno prijemni na Filološkom fakultetu. I sad ja sam otišao na FDU, sad ne znam da li sam nekad pričao, otišao sam na FDU i zamolio ih da me stave u neku drugu grupu. Oni su rekli da su ta dokumenta predata komisiji, biografije, znaš kako to već da, ide, i tako dalje. Ja sam onda, meni je sinulo, ja sam rekao, ali u ponedeljak ujutru je zakazano ročište, moji se razvode, ja moram prisustvovati. I sad, da, sad kao, hteo sam da dobijem na tu priču, kao da oni su rekli, ne, nema šanse. Ja rekao, da, majke mi, znači stvarno ja sišao na FDU, to kažem. Čekaj, odakle je ta ideja da ti moraš da budeš na ročištu? Kao ja sam, oni kao, pa ne znam sad. Svedok, čekaj. Ja kao, ne, moram da prisustvujem, to je završna naš parnica, bla, bla, kao deca moraju da prisustvuju. Nešto sam je napakao tu priču, glavno da bude to baš ubedljivo i da bude, pokušao sam, međutim to nije prošlo. I ništa, odlučio sam da onda budem nekako što brži na Filološkom, odnosno na prijemnom na Filološkom. Uradio sam prijemni, onaj prvi deo, ne znam, imaš neki određeno vrijeme kako radiš, ne znam, nija test, pa posle pesma i esej se rade koliko god želiš, tako nešto. Mislim da je, da, prvi deo sat, drugi, tako nešto, pojma. Nemam pojma, sad sam zaboravio. Uglavnom, ja sam tu uzeo prvu temu koju sam našao, duševno sam prvu i znao, Bano i Strahinja, tu sam nešto... To sam ja pisao. Da, jedino sam tu znao, iskreno. Tu ne možeš da veruješ, od pet tema ja znao samo jednu. Mogu sam vrlo lako da ne upišem. Napisao sam tu nešto, analizirao pesmu, Budi Bog s nami, kako je to izgledalo. I izašao sam s fakulteta, uhvatio taksi, a drugarica koja je bila iza scene na FDU, koja je, da kažem, bila, sprovodila ljude na scenu, mi je javila da je još dva kandidata, pa sam ja na redu. I onda sam ja rekao taksisti, molim vas, kako god znate, umete, platit ću koliko god treba, samo brzo stignite na FDU. I on dolazi na FDU i ono, bukvalno filmska scena, bacam novac, izlazim iz kola, znaš, sad kao ide vetar u mene duva, znaš, ne ulazi na FDU, jer ako ja se izvinjam, sam zakasnio, mogu li ja sad ili na kraju, kao, ko ste vi, šta, Filip Ljubović, aha, vi ste sad, brzo ni shodnik, ja ni shodnik, trčim, znaš kako ono, ide moje klupice, da, ono, ima ono, ne, man, kako to je najgore stres na FDU, da, klupice. Ja sam sve te klupice, sve preskočio. Ti si zaobišao, da. Onak dolazim, ovako stajem ispred scene, ona kaže, ti si sledeći na redu i ja sam samo izašao na scenu. Da. I ja sam bukvalno u tri sata bio na dva različita prijemna i to je bilo zaista jako stresno. Taj dan zaista pamti kao jako, jako stresan dan, zaista na dva fronta, dva različita grada, na dva različita fakulteta, biti na prijemnom ispitu, pogotovo na FDU, gde si ti posle čitavog tog stresa i rađenja prijemnog ispita došao i stao pred ljude i sad kao treba nešto glumiš tu, kao šta ti glumiš? Genijalno je što kao neki film, zapravo samo ne sa happy endom. Da, samo, da, tužan kraj. Da. Baš je tužan kraj zato što nisam pisao FDU, a položio sam prijemni na Filološko. Tako dalo, duplo tužan kraj. Tako da... Ima ljudi koji upišu u Filološki, pa upišu i posle FDU. Moja drugarica, Andreja Pijević, koja je sada na pozorišnoj režiji četvrta godina, jedna izuzetna devojka, ona je bila sa mnom na grupi na 06 i dosta je, ja mislim, značilo što se obaždarila te prve godine na Filološkom za dalje uspeh. Kako ne, zaista Filološki. Mislim, ja generalno preporučujem svim ljudima upiše Filološki, jer ako ne znaš šta ćeš da čime ćeš da se baviš, najbolje upiše Filološki, upoznaš tako razne ludake i onda... I preusmeriš se za dalje, znaš, ono kao. Obično ljudima da usputna stanica, tim ljudima koji nije bio Filološki
primarna želja. Eto, mi nekako ostao da smo sad, da li ćemo privesti kraju, ja se nadam da iskreno hoćemo, ali ovaj, eto, to su neka iskustva. Kažem, jako mi je važno i trudim se da ljudima oko sebe, ovaj, na bilo kom da su fakultetu, ne moraju biti na fakultetu, da zaista predočavam koliko je važno i koliko je značajno da posećuju uopšte i te neke kulturne manifestacije, kao što su, ne znam, neki festivali, pa i koncerti, naravno, pozorište, bioskop. Mislim, ljudi dosta gledaju filmove ovaj, kod kuće i serije, to je sad popularno, ali mislim da je jako važno, mislim, da odu pozorište. Su, problem su i bioskopi. Meni danas bioskop, kad odem, bolje da kući gledam, nekako mi je lepša ali atmosfera, osjećaj... bliža. U ovim velikim sad po tržnim centrima na te bioskope, oni nekako su mi, pa stvarno bolje da sam u kauču, nekako osjećam se prirodnije i lepše i bliže nego kada sam u nekoj ogromnoj sali pritom sam. Da, ali da, sad mi pobegla misa, ovaj, da, htio sam da kažem, ovaj, znaš dobro taj osjećaj kad se završi predstava pa kad izađeš napolje. Da. Taj osjećaj, to razmišljanje o svemu tome što si pogledao. Ne znaš kako god da je predstava. Uvek te, svaka te ovaj, na neki način usmeri da o nečemu razmišljaš i misliš i nekako te na neki način zaista doživiš neki, ovaj, neko pročišćenje na neki način i vidiš neke stvari. Da zaista ovaj, mi imamo jako dobre glumce, jako dobra pozorišta, jako dobar repertoar, to je jako važno. Just. Imaš i neke tradicionalna dela, klasike neke koje se postavljaju, imaš jako moderne stvari, tako da ovaj, mislim da je jako, jako važno. Je, znaš ko je najveći ovaj, zapravo manijak za pozorište? Ko? Među svima nama. Naš kolega Boris Stanović, on je čovjek imao i spisak, ako se sećaš, da, koliko... Da, dobro, Bok je priča za sebe. Da. Ne znam koji je bio ono spisak, koliko predstava, ali ja mislim da on svaku predstavu... Ja sam zaista pogledao mnogo predstava, ali Boki, ja mislim da Boki ima krevet u UDP-u. Ima sobicu UDP-u tamo. Mada je blizu UDP, ali svakako ima i tamo. Pa vidiš to, ja mislim da je on namenski tražio tamo stano. Da. Biće umetnički direktor jednog dana. Da. Tako. Možda se njegova neka, i samo svoja dela. Znaš ono, ko Gete kad je bio... Da. Postavlja njegova dela, da. Tako da to je. Hoćemo na gost. Ništa, imamo zanimljivog gosta u nastavku emisije. Ove nedelje nemamo prilog. Tako je, nemamo prilog. Ostali smo naše dame da se malo odmore, ali da uče. Jer, pazite, mi ih, prošli put kako smo ih izlagali riziku da idu na mečki na rupu, što se kaže, da intervjuišu, to je prave reportaže sa ljudima koji su pod raznim stresovima u ispitnom roku, dobile su, kako su to, beneficirane radni staž, da mogu sad da dobiju slobodan vikend. Tako da odmarajte, ali tako, samo ovu emisiju. Samo ovu emisiju, sljedeću imate dosta posla. Da, verujem. Ništa, idemo na gosta u nastavku programa. I kao što smo najavili, imamo jednog zanimljivog gosta danas. Sa nama je naš poznati, proslavljeni, popularni, mega popularni glumac. Sve, pogotovo obožan među mlađom populacijom, Ivan Mihajlović. Tako je. Zdravo, Ivane. Ćao ljudi, hvala za ovo zanimljiv. Mislim da je to nešto najbolje što sam skoro čuo. To mi je mnogo bolje da je ovo popularan, proslavljen. Čuj proslavljen, kad čujem proslavljen, to zvuči kao da sam umro, znaš. Kao po proslavljen nekad, znaš, setite se ponekad. Setite se ponekad, to. Eno šta, obično ide ono kao kad umre, pa kao bard. Svaki je bard kad umre. Da, svaki je bard kad umre, da, makar ono igrao dva puta, ono, znaš. Da, ali je bard. Prvak narodnog. Stave ga u Aleju velikana i to je to. Dobro, danas nije baš teško ući u Aleju velikana. Tako je, da, jer su proširili su groblje malo, pa ima mjesta. Pa da popunimo, da. Pa nisu, da, proširili su vratospisak. Ne znam da koliko košta, da može se platiti to. Imaš za Aleju posebna tarifa, da. Ali moraš godinama to kao penzijano uplaćati, znaš, onda posle ovo onda dobiješ mesto. Viš, to nije loše, možda ću početi da uplaćujem. Plaću to na vreme i posle šta te briga, budeš u Aleji. Tako je, i svi znaju gde si. I onda stvarno budeš i proslavljen, i bard, i sve ovo što smo naveli, tako da ovaj... Ali ja ću da platim da me ne sahrane u Aleji velikana. Ima i taj fond, jel? Ima fond, da. Me stave negde u neki vatromet. A nacionalnu penziju hoćeš, jel? To može, jel? To se podrazumeva. Šalo na stranu, eto, u prvoj emisiji ti si doveo najboljeg prijatelja, prošlo ja, sad ti brata. Da, sada brata dovodim. Ajde, Milicu ću ja sledeću emisiju, pa ćemo uklopiti. Da, pa mora preko veze ovde da se dođe. Da, drugačije ne može da se dođe. Dobro, ništa. Možda da se ova emisija zove nepotizam.
Pa ne, ej, e, da, dobro. Slušaj, jedva smo smislili ovaj naziv. Nema više. Ovdje mislimo. Ovaj... U prošloj emisiji, ovaj, htio sam ga pitam nešto na početku, ovaj, zato ću sigurno posle zaboraviti. Prošlu emisiju smo imali, gost je bio naš kolega Uroš Mikić, i on je govorio o tome da ljudi s VDU-a nisu pročitali knjigu u životu. I, ovaj, i bio je zaista jako iskren kada je to govorio. Nije bila šala. Iako ova emisija možda vuče na to da sve može biti šala, nije bila šala. Ne, tako ja moram da stanem samo, ovaj, da istina radi. Ovaj, on je rekao da nažalost misli da se na VDU u posljednje vrijeme slabije, da ljudi slabije čitaju. Generalno. Mislim da konkretno misli ljudi još ne čitaju VDU. Tako da, mislim da tebe trudiš da, ovaj, da, da ga izvučeš. Ali ovaj, evo već u ovoj emisiji imaš priliku. Imaš priliku kao... odgovoriš. Inače, ova video si ovdje snimao, ovaj kapsula kao na suđenju, malo pre smo rekli kao u Haškom tribunalu, tako da si ti sad sve dok odbrane. Da, izvoli. Imate reč, da. Čitaš knjige? Ja ću da izvolim, ali nisam siguran tačno šta je pitanje. Jel čita ljudi knjige na FDU? Pa gledaj. Čitao knjige ti? Ovaj, ja sam čitao knjige, ali ajde da se sad osvrnem na čitanje knjiga generalno. Kad su knjige nastale kao mediji, nije bilo mnogo medija i zapravo je bilo nekako i lakše čitati knjige. Danas je jako teško čitati knjige. Danas u vremenu kada ti nije dostavno ni u WC-u, nekad si mora u WC-u da čitaš šta piše na šamponima, šta piše na sapunima. Naučiš strane jezike, znaš ne strane jezici na deklaracijama. Tako je, ti dok sereš ti naučiš strane jezike. Sad ne možeš više ni normalno da sereš, da ti ne pišti telefon, da ti ne pišti veš mašina, da sve je sad postalo zanimljivo i imaš mnogo distraktora. Tako da je danas zaista jako teško čitati knjige. Ja pamtim vreme kad nije postojalo... kad ova tehnologija nije u ovom smeru se razvijala, dakle nije bilo mobilnih telefona, nije bilo aplikacija, nije bilo svega ovoga i bilo je zapravo mnogo jednostavnije čitati knjige. Nekad nisi imao ni televizor da se uspavaš. Pa su ljudi čitali često knjige iz zabave. Nisu čitali samo da nešto nauče i da budu mnogo pametni, ko mi što čitamo da budemo pametni, nego su čitali ko što danas jedna domaćica sedi i gleda sapunicu, tako su čitali i neke sapunjave knjige. Jeste. A što se tiče FDU-a, ne znam šta da ti kažem. Mislim, mi smo imali obaveznu literaturu i čitali smo knjige koje su bile obavezne. Morao si, da bi položio ispit, morao si pročitaš te knjige. E sad, ako pričamo o literaturi koja nije obavezna, to je već individualno pitanje. Meni lično, ja lično smatram da je to dosta važno, zato što pre svega širiš svoj vokabular i onda su ti kasnije, možeš da vidiš ko je čitao, ko kakve intervjue daje među kolegama. Da, ali važno je to meni za ulogu. Je jako važno poznavati literaturu. Jel to pomaže u pripremljenju uloge? Pa, sigurno da pomaže, ali naravno to nije jedan jedini način naravno, da pomogne. Ti imaš ljude koji su, imaju neku nevjerovatnu intuiciju, imaju vanrednu moć zapažanja i svoje uloge crpe iz okoline, iz miljeja u kome se nađu. Nekad to ne postoji u knjigama, ali počesto je neophodno imati šire obrazovanje da bi mogao da pristupiš svojoj ulozi na pravi način. Mislim da je to pre svega važno za reditelje koji prave koncept, prave taj veo oko, po kome mi plešemo i glumimo. Oni moraju da nas pre svega uvedu i oni moraju da budu vanredno obrazovani i sa širokim spektrom obrazovanja. A isto tako mislim za glumce. Samo imaš i one glumce koji sve znaju, sve su pročitali i sve znaju da ti objasne kako su do nečega došli, a to i dalje nije prešlo rampu, to i dalje sterilno. Tako da, važno je čitati, ali je važno i kretati se i biti na licu mesta. Ne možeš da stvoriš ulogu od kući. Ako sedim i čitam knjigu kod kući, nigde ne izlazim, ne krećem se, neću ništa raditi. Da, dakle, knjiga je jedan od... Mi ih imamo takih ovdje, koji samo čitaju, ne izlaze. Da. Ovaj. A to je kao mi... sa piscima koji sada sede u svojim čast izuzecima, koji sede u svojim svojim sobicama, imaju svoje fancy kompjutere. Samo štancu. Svoje mekitnoše, jako su lepi, piju kafu i kucaju neke tekstove, pišu nekim karakterima koji nemaju jedinstveni matični broj, koji ne znači ništa, i te replike koje oni napišu niko nikada nije izgovorio, niko nikada neće izgovoriti.
Jedan mi je Lane Gutović rekao, kad ćemo više se osvjeti mojim piscima, pa da kažemo samo ono što su napisali. Da, da, to je bilo pakljeno. Čast izuzecima. Dobro, da, postoji. A reci mi, mi smo ovdje malo prije pričali kako zapravo na ovom filološkom ima toliko ljudi koji su pali na FDU pa došli na filološkom, smo mi zapravo došli do ideje da se napravi jedno istureno odjeljenje FDU-a samo na filološkom i evo možemo da ti uručimo sada posebno zvanje prvog profesora koji će primati klasu filologa FDU, to jest filologa glumaca. Da. I ako možeš samo da im kažeš šta da pripreme za prijemni, kako da se... Pazi, konkurencija će biti ogromna, jer ja znam bar 30 ljudi koji su na filološkom jer nisu uspjeli. Čak smo razmišljali, obično upišu književnost, ali upišu, ne znam, japanski, upišu koliko jezika ovdje ima, ja ne znam za neke jezike koje su studirane. Svako mora monolog na svom jeziku da radi. A to bi bilo zanimljivo kao neki koncept, kao neki performans savremene umetnosti. Da, da, da. Kao neka vrsta eksperimenta. Jeste, trajalo bi to 15 dana bez prestanka. Da. Mislim da bi taj prijemni bio jako težak. Nisam siguran da bi mogao da se latim te uloge profesora. Da. Zapravo, kad smo malo prije pričali o salama, a sad sam ga, pošto, jesi ti bio ranije na filološku? Jesam bio ranije na filološku, ali nisam nikad ušao u tu salu. Nije ušao nikad u salu heroja, ljudi. On kad je ušao, zaista se oduševio, kaže, ovo je nevero, kaže, ovo je sala. Pa me zanima koliko, evo na nivou zgrade, FDU je potpuno drugačiji stil, potpuno... Pa FDU je stil, dakle, klasičan komunistički stil, beton i samo beton. Ja sam pristrasan, ja volim zgradu FDU-a zato što ima u svom objektu stvarno ima mnogo toga da ponudi. Ima i filmske studije, i bioskopsku salu, i pozorišnu salu, i odsek za teriju i tako dalje. Ali ova vaša zgrada je stvarno monumentalna i sa strane onako izgleda impozantno. A ova sala heroja, prvi put sam ušao u nju, to izgleda stvarno nevjerovatno. Mi to nismo imali na Fakultetu dramskih umjetnosti. Sala izgleda kao... ne znam, iz bajke i stvarno je sala heroja. Delo jako fino, ali one stolice deluju jako neudobno. Tako da svi studenti koji sede i slušaju predavanje na tom fakultetu i izdrže na tim drvenim klupama su stvarno heroji. Jesu heroji. 20 poena od ispita nosi da izdržiš samo sedenje. Da, samo to ima beneficije opet. Predispitne obaveze. Ja bi pao odmah. Da. Zato što ima predavanja, neću sad da ih komentarišem, kada ti se prikunje u sali heroja i znate onaj osjećaj kada vam se spava, ne možete, jer ono žulja. Ne možeš da zaspiš. Sad kreneš da spavaš, pa te probudi, diskus hernija te probudi. Malo čas smo mi govorili i ja bih se više okrenuo toj temi o pozorištu. Uh-huh. Naravno, postoji, znamo svi, serijski i filmski program kojim si ti bio deo i ja nikad neću prežaliti posljednju epizodu Južnog vetra, za mene je bilo zaista jako traumatično. Zamisli meni kako je bilo. Ja sam tebe zvao i pitao kako si ovo preživio. Znaš da je serija, ali meni je ovo bilo potresno. Jako čudan osjećaj. Odvratan je osjećaj, da. Možda ispričaš taman za tu scenu, za kaskadera. To je možda dobra anegdota. Kad je padao u ovom. Da. Pa zato što mene ubiju, a onda Mićko ubio ovo što je mene ubio. Kao osveti me. E sad, te kaskader koji treba padne umjesto Vuka Kostića u Savu, se malo uplašio, ja mislim, od Mićka. I sad, opalio je Mićko metak. Zapravo, Mićko nije opalio metak, a ovo je već skočio u Savu. Pa smo imali jedan kostim za to, jer se on uplaši, šta? I bacio se, ovaj nije ni opalio. I onda je morao da se preslači, odnosno morao da se suši jedno 2 sata da bi snimili scenu kako ovaj upada. Ali da, ta scena kad sam poginuo je stvarno bila prvo užasno snimati tu scenu zato što traje, ti si na kolenima 5 sati, mislim. Dosta odvratan osjećaj biti priliven slinavom veštačkom krvlju na 4 stepeni u sintetičkom duksu, nije prijetno. Ali koliko sam poruka dobio na Instagramu posle te scene, znači ja sam meni su izjavljivali saučešće. Pa ja sam njega zvao da... Pošto je bio, ali bio Uskrs, onda su rekli, ali ne brini, vaskrsnoćeš, rekao, dobro, ljudi. A reci mi, kako se to radi, znači, take scene, to imate posebnog čoveka, ili tako, iza, koji pušta krv iz neke pumpe, ili... Pa imaš čuvenog Tosketa koji je zadužen za to, on ti stavi neku napravu u tvoj kostim koja je kao neka bočica pola litra napunjena krvlju koja ima unutra neku mali neki dinamit koji se u trenutku kad opali veštački
kad opali ćorak, on tada pali tu bombicu i ta krv pršti na sve strane, u facu, u oko, po podu. Koliko li Tarantino ima tosketa po glavi? Tarantino nema pola litra krvi. On ima, mislim da je za Kill Bill potrošio bila neka... Više podatak tipa tona krvi je bila iskorišćena za sad, sve nastavke Kill Bill. Da. Ozbiljna priča. A šta si teo za pozorište? Da, pa to sam teo baš upravo da se okrenem toj priči. Ti si član Atelja 212, da. Tako, i nama je nekako, pričali smo o tome da smo se bavili glumom i bavimo se glumom i imali smo tu želju da upišemo FDU i tako dalje, i sad smo ovde da jesmo, ali uvek nas je najviše privlačilo pozorište. I nekako za mlade ljude je jako lepo čuti da vole da odlaze uopšte u pozorište, da gledaju predstave i tako dalje. Ja sam imao već prilike na nekom amaterskom nivou i u Dadovu i uopšte nekim drugim amaterskim pozorištima se bavim i da učestvujem u tom procesu proba, pripremanje predstava, naravno igranje predstava i tako dalje. Pa kako to izgleda na tom nekom malo više, naravno najviše mogućem profesionalnom nivou, i kakva ti iskustva voliš? Voliš pozorište više nego film i više nego rad na setu? Ja sam se počeo baviti glumom pre svega zbog pozorišta. Dakle, prvo sam glumu spoznao kroz pozorište i sećam se tog trenutka kada sam prvi put otišao u pozorište. I ne sećam se predstave, ne sećam se niče, znam da je bilo pozorištance Puž, bio sam jako mali, ali sećam sebe u pozorištu. Sećam se malog Ivana i njegovog osjećaja koje je imao dok je gledao predstavu. Mene je strašno zanimalo šta je iza scene. I si saznao? I zapravo sam upisao glumu da vidim šta je iza scene. I mene je strašno zanimalo gde ti ljudi sa scene odu, šta je to iza ti zavesa. Meta scena. To je meni bilo toliko magično i ono, teo sam da skočim, da se mi dodedim šta je iza. Tako da, ali ta ljubav šta je iza i ta želja da otkrim šta je iza me nekako i dalje privlači, i ja to iza scene, što su probe, što je sve to što se dešava u krugu pozorišta iza, je nešto jako zanimljivo, jedna oaza. Da, interesantno je. Jedno mesto gde se dobro osjećam. Interesantno je da mi smo radili skoro predstavu, ja sam bio asistent režije, predstava Klik-Klak, koja je, hoćeš da najaviš sad, 7. februara, predstava Klik-Klak je humanitarnog karaktera, sad novo skupljamo humanitarne svrhe. Da, ti si bio deo tog procesa. Da, i onda sam zaista video to šta je iza scene i o čemu treba snimiti film. To je dizanje cugova. I jako ja mislim da je jako važno generalno. Zašto kažu tvoja klasa je specifična i jaka? Zato što oni zaista nisu na neki način sujetno ograničeni samo na glumu, nego to iza scene. Taj ceo na neki način kao neko šekspirovsko pozorište gde svi rade sve. Nije samo da došli si da glumiš. Da. Ti ideš iza i vučeš jedan kanap koji vuče taj takozvani, taj čuveni cug, pa onda kostimi, pa prebacuješ. To je zbog toga što se tako oplemeniš i nekako mnogo bolje pristupiš i poštuješ pozorište kada si probao sve funkcije od dekoratera, rekvizitera, kostimografa, garderobera. Tako više poštuješ, barem ja tako mislim. Pa zapravo si sve rekao što ja isto mislim. Dakle, to je sve tačno i gluma nije, za mene gluma nije samo dođem, obučem svoj kostim, izađem na scenu i pokupim aplauz. Sve to iza je fenomenalno. Da. Mislim, to o čemu pričaš, Čiča Mičino pozorište, jedna trupa koja se bavi dečijim teatrom, i mi smo tu sve, pošto nemamo dovoljno sredstava da platimo sve ljude koji su čine jedan pozorišni tim, to su samo glumci, ponekad imamo i kompozitora, sad imamo i kostimografa i tako dalje, ali zapravo radimo sve sami, tako da od pirotehnike, dizanja cugova, rekvizite, kostima, šminke, sve radimo sami i ne pričamo kao žalim se, nemamo kint da imamo sve te ljude, nego zapravo je to fenomenalno i to mi mnogo pomaže u profesionalnom angažmanu Atelja 212, gde sam samo glumac, zato što vidiš stvari da. Sa strane. To, mislim da je to pravi recept čime god se baviš. Sutra hoće da budeš upravnik trafike. Bićeš najbolji upravnik trafike ako si radio u trafici. Ako si sagradio trafiku, ako si čekao 5 ujutro da ti stignu novine to jutro. Ako znaš sve ćoškove, šta kako funkcioniše. Mislim da je to za bilo koju praksu, bilo koju umetničku praksu i za bilo koji posao značajno da znaš taj posao i svih mogućih
uglova. Da, ja mislim da i ti, pošto ja eto, znam dosta ljudi iz ateljeja preko tebe, da zapravo tebe od glumaca možda dekorateri najviše vole, jer radiš tako, interesuješ se i za njihove poslove. Da, ja sam s dekoraterima super, ja sam i u Viber grupi dekoratorskoj. To je veliki. Mislim da to veliki uspeh biti kao glumac u grupi sa dekoraterima i ostalom, sa tehnikom celom. Da, oni se inače jako dobro provode, to možda ljudi ne znaju, dekorateri iz Atelja 212 stalno imaju neke događaje, neke roštiljanja, neke. Pa ne, Atelja 212 je malo pozorište u smislu broja zaposlenih, a veliki po svojoj umetničkoj umetničkom kvalitetu, ali je malo i nekako svi se znamo, ja znam ime svakog zaposlenog ateljeja 212, znam i čistačicu koju se javim kad dođem na probu, znam dekoratera, znam upravnika, znam konobaricu, dakle znam sve ljude i nekako su svi neka porodica i volimo jedni drugi i čuvamo jedni drugi. I jako je značajno kad jedan dekorater sedi na probi i gleda predstavu. Da. Gleda probu predstave. Čim nije tu, znači da je dosadno i da neće biti. Dobro, kad god je, dekorater bio i gledao iza scene probe, znali smo da će biti predstava uspešna. Da, a dobro, to se osjeća, ja sam zaista dosta predstava gledao Ateljevo 212 i čitav taj ensambl zaista odiše tom nekom, kako ti kažeš, porodičnom atmosferom i time da se zaista vučete, gurate, radite, stvarate zaista ne samo ono što ti kažeš striktno što se tiče glume i što se tiče onoga što se dešava na sceni, nego i osjeća se da svako ima neki svoj udeo u nečemu što se odigrava na sceni i mislim da se to zaista osjeti, pogotovo Ateljevu, kako ti kažeš, tako malom možda po svom obimu i po ljudima, odnosno po broju članova čitavog ansambla, ali da zaista odiše jednom velikom, velikom umetničkom vrednošću i ja se nekako zaista najprijatnije osetim kada idem gledam predstavu Ateljeva 212. Drago mi je što to čujem, ja to isto mislim, značajno mi je to iskustvo Ateljeva 212 i to je jedino kako ja želim da se bavim ovim poslom. Na drugi način ne želim. Mene gluma ne zanima da ja budem neki individualac, sad ja glumim, mnogo sam poznat i kao svi me jure, to je prilično dosadno. Ja volim trupu, volim kolektivni rad. Je li tačno da se vidi kvalitet, najbolji kvalitet glumca u pozorištu zapravo? Pa postoje glumci koji su sjajni u pozorištu, nevjerovatni u pozorištu, a nisu toliko vispreni na filmu. To, zato što gluma je ista, samo su nekako sredstva drugačija. Film, na filmu može da se provuče i neko manje talentovan i neko koji je samo filmičan i specifičan je za tu ulogu i to bude genijalno na filmu, ali suštinski kad stane na scenu ne može da, nema kapacitet da iznese, da podnese energiju 300 ljudi koji te gleda svako večer i da ti ostaneš normalno posle toga. Da, znači to nije usko vezano za talent. Recimo Žika Todorović, ja mislim da on u pozorištu jednom igrao u životu posle, da kažem, Fredova, u jednoj predstavi, ali eto, on je izabrao film kao nešto gde se lepše osjeća. Tako treba svako da posmatra. Da, znači, pa svako i sebe treba da vidi gde se dobro osjeća. Ja volim film, pre svega film. Naravno, volim da snimam i serije. To je nešto ti donosi naravno više novca, jer pozorište nije nešto gde se mogu zarađuje. Ali ja bez pozorišta ne bih bio kompletan. Mislim, ja da sam teo bude milioner, ne bi se bavio glumom. Dakle, niko neće biti milioner od pozorišta. A u Srbiji ni od filma, ni od serije. To samo negde drugde možda postaneš milioner. A taj osjećaj, pričali smo malo pre nas dvojica o tome, kad završiš predstavu. I dobiješ aplauz i povučete se iza scene, odete vratno u bife, Atelja 212 i tako dalje. Kakav je taj osjećaj? Pošto odigrate, koliko predstava odigrate mesečno? Pa, ili, na primjer, jednu istu predstavu odigrate nekad, ne znam, 50, 100 puta, koliko već ima izvođenja. Pa kakav je taj osjećaj? Da li svaki put pronalaziš neku drugu motivaciju kada izađeš na scenu i igraš istu predstavu, a opet posle aplauza, da li uvek pronađeš tu energiju koju ti publika poslala da kaže da, to je bilo u redu, da, to je bilo odlično? To zavisi od predstave koju igraš to veče i od ekipe koja je u predstavi. Kad ti do neke predstave, naravno nije ti do svake predstave isto stalo, prosto neku predstavu više ili manje voliš. I sad kad neku predstavu jako voliš, kao što ja na primjer volim Čekovića i Godoa, ne postoji mogućnost da ja završim predstavu i da odem odmah kući, jer ta energija koja se desi na samoj predstavi, to koliko je nama stalo do te predstave, još kad se desi dobra predstava, a još Beckett, pa svaki put otkrivamo nešto novo što je Beckett napisao, jer to je kao taj rad s Beckettom je kao detektivski neki posao, ti stalno nešto novo otkriješ. Znaš, često se dešava da na sceni izgovorim repliku i tad shvatim, čoveče, pa da, ovo je napisao
Znaš, nisam do tada shvatio u stvari da je. Znaš, ne možeš odmah sve da otkriješ. Kod tako genijalni pisaca kao što je Beckett. Postoji... A i Bife, izvini, a Bife, to što sam pitao za Bife, i posle takve predstave, prosto u Bifeu se nastavlja predstava i debata oko svega toga. Eto, ja sam bio prisutan nekoliko puta, posle predstave i zašao sam u Bife sa nekim drugarima i prijateljima, tu se recituje, tu se peva, pije, naravno, hvala Bogu i tako dalje. Zaista, kako baš si to dobro rekao, samo se nastavi. Sa scene se sve to prebaci nekako u Bife i to je ono čemu smo malo pre govorili, ta atmosfera ateljeja koja se osjeća u bilo kom kutku, na sceni, iza, u Bifeu, bilo gde gde se nađemo. Bife ateljeja 212 je možda najpoznatiji Bife pozorišti u bivšoj Jugoslaviji i stvarno su tu veliki ljudi sedeli, ne samo glumci, nego i pisci, i reditelji, i naučnici, i mnoge stvari, mnogi filmovi i mnoge predstave su se baš napravile, inicijalna kapisla se desila u ateljeju 212. Reci mi, vezano za Godoa, postoji onaj dogovor između vas glumaca, ili bi to mogao da ispričaš našim slušalcima? Za snimanje? Nego do kad ćete igrati zapravo čekajući Godoa? Ja bih volio da igramo čekajući Godoa dok prvi od nas ne umre. E, to je, da. Ja imam zapravo jednu ideju koja je dosta morbidna, ovaj ostatku, još uvijek nisu pristali na tu ideju, ali ja ću se izboriti za to. A to je da snimamo, mi već imamo snimke čekajući, to je već 10. godina od premijere čekajući Godoa, mi 10 godina igramo predstavu čekajući Godoa. Igrali ste i u Amsterdamu, je li tako? Tako je, mi se razvijamo kroz tu predstavu prvo kao ljudi, a onda se i te uloge razvijaju, jer mi nismo isti ti glumci od pre 10 godine, pre 5 godina. Ne izgledamo fizički više isto. I sad moja ideja da snimamo čekajući Godoa na svakih 5 godina. Znači već imamo snimke i da nastavimo da snimamo. I da se materijal izmontira kad prvi umre, od danas četvrlo. Kad prvi umre, da se tada izmontira random čekanje Godoa kroz ceo život. I ti ćeš imati naš jav klinac, ono na put pre 10 godina, onda neki malo kao neki mladić, onda neki srednji čovek, onda neki deda sa sedom kosom koji i dalje igra isti taj tekst i dalje čeka to Godoa. I mislim kad bi se to izmontiralo, da bi to zapravo bila kruna. Za mene bi bila kruna moje karijere, jer mislim da je čekajući Godoa za mene kruna karijere koja se desila na početku karijere. Mislim da ne mogu da dobijem bolji komad da radim. I mislim da bi Beckett sam bio ponosan na tu ideju i da bi mu se dopalo, zato što je to suština njegovog komada. Da, sjajno, zaista dobra ideja. Da li postoji neka uloga koju prosto ne voliš da igraš? Mrsko ti je kad znaš, uvečer probudiš se, ja uvečer ja si igram ovu predstavu, kako je mrzit, idem to. Pa ima, ali sad je malo glupo, ti kažem koja je, zato ću da uredim i reditelja, i ansamblo, i kolege, ali naravno da postoji. Mislim, postoje predstave koje ti se prosto ne igraju, nisu ti legle za srce, ili nisu prošle kod publike i nekako ne funkcioniše, ne ide, što je popuno okej, normalno, ne može sve da bude genijalno. Naravno, da. Mi kad pričamo o kultnim ostvarenjima pre 30-40 godina, mi pričamo o kultnim ostvarenjima. To je nekoliko predstava, nekoliko filmova u nekom određenom periodu. Niko ne priča o lošim projektima. Tako da imaš taj moment kako je nekad bilo. Nije bilo nekad, nego sad ne pričamo o lošim stvarima, pričamo o dobrim stvarima. Da. Tako će se i sada filtrirati kroz vreme, stvari će imati svoje ime i pričat će se o nekim predstavama. Da, rekao si za Godoa da ne možeš dobiti po tvojom mišljenju bolju ulogu, ali da li postoji možda neka uloga za koju smatraš da bi stvarno mogao da je odigraš i da možda bude tvoja životna uloga i da je možda negde čekaš, nadaš se da će te neko pozvati. Ja slutim jednu, ali da vidim da li će da li slutiti. Ja sam... Čekaj, zapišemo negde pa da ako se... Pa ovo snimamo, nema što da zapisuješ. Ne, sad ću ja da zapišem koja je to uloga. Ali ja ne znam da ću, ja hoću da kažem da sam par puta novinarima odgovorio na to pitanje i rekao ulogu koju bih volio da igram i nikad tu ulogu nisam dobio jer je već snimljeno ili je već postavljeno pozorište, ja tu ulogu neko drugi igrao. Tako da bolje ćutim i da pričam šta ne bih volio pa da to dobijem. Pa da, evo, pogodio si, da, to je... A to je jedna od tih, ja sam rekao... Zašto je to inače moje omiljeno, da je jedno od omiljenih sigurno dela, možemo da kažemo... Život je san, Pedra Calderona, dela Barke.
Calderona, pazi, mi smo sad na JKK, moramo pazimo o akcentima. Calderona. Da. Jeste, Život i san, genijalna drama, i taj lik Sigismund. Da. To je postavljeno u Narodnom pozorištu po nekoliko godina, igrao Nikola Rakočević, fenomenalno, ali nisam igrao ja. Ali možeš bolje, da. Ali ne znam da mogu bolje, ali... Bitno je da je čovjek skaraburo. Da. Bude. To je važno, dobro. Neću više pričati toliko o glumi. Ja sam čuo iz pouzdanih izvora, možeš misliti od koga, da se ti baviš zaista svim i svačim mogućim što možeš da ti se dohvati, što je vezano za prirodu, za putovanje, za istraživanje nekih krajeva i tako dalje. Mislim da i u dva ideš negde, ali tako, negde na selo, jel? Da. Generalno, ja i Ivan smo odrasli u ovoj radionici našeg deda Gaja, koji je tu pre neki dan napunio 87 godina. To je naš deda koji nam je dao tu svoj čovjek koji je mašinski inženjer, dao nam je prosto na raspolaganje tog da ima svačega. I smo tako mi odrasli u tom pravljenju i svojih igračaka i raznih stvari. Ali Ivan je nekako nastavio s tim prirodnim ponašanjem, pa je krenuo da ide i po nekim lokacijama koje meni baš nisu nešto primamljive, ali njemu sigurno jesu. Znači, bio si sad na planini, sad ideš u ravnicu. Tako zaustavio si se malo u Beogradu da čisto izjednačiš pritisak. Ti kao ronilac znaš koliko je to bitno. Pa došao sam u Beograd da bi ovo snimio, pa idem dalje. Sad smo počasno. Ovo je stvarno čast. Skače, gledamo sad zbog ovoga. Mislim, vi biste se ja zajebali, ali ja sam stvarno, pošto sam se dogovorio, pitao me šta radiš u subotu, rekao ništa, ali zapravo sam zaboravio da sam se dogovorio da idem na selu. Dobro. Moram se izviniti svoji devojci koji mi smo već trebali da budemo na selu, tako da mi sad ovo snimamo, ali idemo da ih poslušamo. Ali ovo ide u etar, ovo će biti... Ne, pa ima snimljeno tako da si sigurno kod nas. Nije, imaš alibi. Da. Pa čime se sve baviš? Ajde da čujemo. Možemo talente, ovo je sve... Gde si sve bio, šta si sve radio? Filozofski fakultet got talent. Pazi, uvek ovi što nisu sa filološkog kažu slučajno filozofski, ne znam da li si primetio. Da. Nemamo dodire, samo filozofiramo. Izdvojili smo se još davne 50-60 neke od filozofa. Dakle, čime se sve baviš? Ja znam, ali ajde... Pa mislim, bavim se raznim stvarima sad, mislim... Šta je najzanimljivije? Mi da priča sad ko se hvalim, radimo ovo, radimo ne, to, ovo. Ne, to ostavimo za Vesnu Dedić, ti ovako nama nešto reći, nešto zanimljivo ovako, šta je tebi Pa ne znam, pitu si me za putovanja, eto, ja volim da putujem. Hiking, volim malo adrenalinske sportove. To, ajde, generalno, šta si radio, gde si, šta je, koji je adrenalinski sport? Pazi, on je mene vodio na zipline, mene ovako koji... Najgleda sam neke, da. Šta je naj... Najzanimljivije tebi, najprimljivije, gde najviše taj adrenalin ispoljiš? Šta je ono što te uvek vraća, ovo bih i sutra i sledeće godine i sad i uvek? Pa, to je definitivno more i svi morski sportovi. Ronjenje, probao sam i ovo surfovanje, sve što se dešava na moru je meni... Skoro si paragliding probao, tako da ja mislim da je to novo što bi volio da se vratim. Skoro sam imao desante na Goliju, predivna planina, nikad nisam bio na toj planini. Sad sam bio da probam da letim paragliderom, to je nešto što je najfenomenalnije što sam doživeo. Kao taj osjećaj u telu nikad nisam imao, to da letiš bez motora, bez samo jedno jedro gore, odnosno kupola. To je neopisiv osjećaj, to ne mogu sad ja rečima da opišem, možda neki vispreni pisac bi možda mogao da objasni neku metaforu kako je to, ali stvarno je, ne može, za mene neopisivo, mislim, neopisivo osjećaj. Da, posećuješ i one lokacije, Tajland, Bali, to te loži, da. Loši se živi od glume. I samo za slušalce, da li si ti imao takozvani Bali Belly, da li bi mogo nešto da kažeš o tome? To je, je li tako, bolest koja se na Baliju zaradi? Srećom nisam imao bolest na Baliju. To je stomačni problem koji svi, da se ne uplaše ljudi koji idu na Bali, to se skoro svima desi. Znam, ja nisam imao stomačni, u stvari ja sam imao nešto malo, ako je to bilo to, imao sam jedno... Provi dva dana i povrće neko. Dobro, šta je? To što može sve na Baliju da te strefi, to je najbolje. Pa da, meni je Evropa postala dosadna i mala. U Evropi je sve isto. Sve prodavnice su iste. Bio u Beogradu ili bio u Berlinu ili, ne znam, Parizu. Manje više sve nekako isto. Zgrade, muzeji i tako dalje. Meni je to... nedovoljno egzotično, nedovoljno mi je to, volim da putujem po Evropi, ali dosadna mi je Evropa, dosadna mi je ta globalizacija u Evropi. I onda kad sam prvi put otišao u Aziju,
sam otkrio potpuno drugu planetu, druge ljude, drugi način funkcionisanja. Sama činjenica da neko ne može, ne postoji opcija da umre od gladi, ti automatski definiše karakter. Ti ne možeš da umreš od hladnoći i ne možeš da umreš od gladi. To je nemoguće tamo. Znači ti ćeš ubrati bananu, mislim, ne možeš da se smrzneš zato što je ovo toplo. Tako da je to nešto mene inspiriše. Koje te mesto baš država najviše inspirisala? Pa ne znam, prvo orijentalno putovanje bilo na Tajland. Pa sam možda pristrasa, sam bio već dva puta tamo na raznim lokacijama i mestima, uglavnom ne mnogo turističkim mestima, nego smo išli u neke zabiti, neka sela. I to je nešto što je možda najjači utisak da mene ostavilo. Ali u tvom pitanju je bila jedna duhovita opaska, ali ću se nadovezati na nju zato što je stvarno sad kao, ajde dam neki savjet, vezano za loše se živi od glume. Putovanja, postoji nešto što se zove strah od putovanja. Zato što imaš ljude koji odu u Budvu i potroše za 7 dana 2000 evra. A ja sam na Tajlandu bio mesec dana za 1000 evra, sa sve kartom. Naravno, mnogo smo štedili, nismo imali para, imali smo 1000 evra, skupili. Pa dobro, tamo je gas kao tako da se ponašaš. Mislim, pa mislim, da budeš u divljini, nećeš da budeš u hotelu u divljini. Mi smo, ono, trošili na hranu i na smeštaj, otišli smo samo s kartom i jednim rancem i nismo imali nikakav smeštaj. Onda smo krenuli da tražimo, da ispitujemo, tako smo imali smeštaj na plaži u nekom raspaloj kućici, ali nema veze šta će ti bolje, za 5 evra dan. To je ono pakla pljuga u Evropi. Hoću kažem, ko ovo sluša, bitno je da se ohrabriš da kreneš na put. Snaći ćeš se sigurno. I uglavnom, lova nije toliki problem koliko je problem strah od putovanja. Zato što možeš da odputuješ, postoje razni načini, samo pitanje je hrabrosti. Da, ovo je vrlo važno što si rekao i mnogo mi je drago što sam ja imao tu opasku i još više mi je drago što si ti odgovorio na tu opasku, zato što je jako važno to reći. Dakle, da ne postoje te barijere uopšte i u novcu, u bilo kakvom materijalnom stanju, već upravo ta smelost da se ode na putovanje. I mislim da u stvari, mislim, pretpostavljam, verujem, ti bi to sad i potvrdio i potvrdit ćeš, da upravo i ono što si video i što si doživeo i čitav taj period koji si proveo, na primjer, mjesec dana tamo, je bio mnogo zanimljiviji i mnogo ispunjeniji što si bio na plaži u Kolibici nego si bio u luksuznom hotelu ili bilo gde drugo, gde ćeš ne znam šta imati, biti ušuškan i šta otkriti, ništa. Tako da upravo ta snalažljivost i taj osjećaj da možeš se poistovetiš sa prirodom, sa okolinom koja je za tebe nova, kako kažeš, a jeste, jer je na neki način egzotičnije svakako od Evrope koja se nekako ukalupila i sve to nekako ta zapadna modernizacija, što ti kažeš, Beograd sve više liči na bilo koji grad u Evropi, glavni grad, tako da tako sve mislim, te, tako ovaj trebao biti Tajland, Kambodža, Bali, Guča. Pazi, Guča za vreme Sabora Trubača zaista jeste jedna vrlo egzotična. Jeste, ima raznih destinacija, svih rasa i nacija. Tu imaš sve osim ono što očekuješ da ćeš vidjeti. Tako da, ti si bio? Da, bio si uvijek. Bio sam, tamo smo se upoznali. Da, kad si došao u Guču. U prvoj epizodi sam rekao, da, njih dvojica su se upoznali zapravo. Ja sam, ti si preo njega upoznao nego ja njega. Znamo duže. Ivan je meni rekao, kao, ja pričam kako ću upišem glumu i tu, znaš, očekujem neki savjet od njega i mi razgovaramo o tome. I kaže, i moj brat će kao da upiš u Kudovarnošku, super, volim, ovo je meni konkurencija, baš me briga što će da upiše. A kao, ako ne upiše, on svakako sprema srpski. Ja rekao, dobro, ne vezim, ok, da ona srpski, ja ću na fadu. Da, da, da. Tako da na kraju tu smo, evo ga, diftong, tako da, tako da to je... Nikad se ne zna gde će nas put odvesti. Naravno, to je isto, jako mi je drago što si bio naš gost, zato što si rekao zaista vrlo zanimljive stvari. Evo, samo da ti kažem još jednu stvar vezano za putovanje i da ti ne završim, ako je kraj. Kao, isto vezano za novac, materijalno, da li materijalne stvari ti donose sreću životnu ili ne, kao to večito pitanje, kao da li su pare sreće i tako dalje. Bilo je neko istraživanje, ljudi su merili hormon sreće, koji je šta, serotonin. Da, da, da. Čovjek kupi najbolje auto, znači 200.000 evra, te auto masirate, grejete, vozi sam, ono, metalik, ludilo, mozga, gume, felne, sve. Najbolji, najskuplji na svetu, hormon sreće, skače, ripa, nije mu dobro, ono, šiba, razumeš, ono, skače u skale. Međutim, kad sedne sutradan, opet se luči hormon sreće, znaš. Kad sedne posle mesec dana i dalje, hormon sreće kao u novi auto. Posle 6 meseci više se hormon sreće ne luči,
to postaje prevozno sredstvo koje te odveze od tačke A do tačke B, imaš gužve u BG-u, imaš semafore, neko te čuk, znači prestaje bude sreća. Kad pomisliš na taj auto posle 20 godina, nemaš nikakvo hormon sreće kao u auto, nisam imao neki auto. Ali, kad odeš na neko putovanje, kao ja na Tajland, na primjer, gde živim neverovatne stvari, upoznam nove ljude, upoznam novu kulturu, upoznam nove voćke, upoznam novu prirodu, sve drugačije. Hormon sreće je na maksimum. To je bilo pre kad sam bio pre 10 godina. Ali dok pričam vama o Tajlandu sad u ovoj emisiji, meni se dalje luči određena količina hormona sreće, baš osjećam to, a kaže taj eksperiment da se i posle na samrti, kad pomisliš da nešto si doživeo na nekom putovanju ili gde god, ali da si nešto doživeo, nešto si proživeo, video, se hormon sreće luči pri pomisli na to. Tako da je to fenomenalan eksperiment koji dokazuje da... Možda on skrene sad auto, ode na Tajland umesto u selo, koliko je dobro evocirao. Da. Dobre, te jeste, zaista, to si sve lepo rekao, nema tu mnogo šta da se doda. I ja kad pomislim koliko puta, kad se setim nekih putovanja, bilo koje putovanja, pa čak i druženja, nema veze, nek to bude i kafanica u Beogradu, gde smo imali zaista nešto jako divno veče i uspomene neke koji se prisetiš, zaista je to jako tačno. Sad razmišljam o tome i to jeste nešto što je jako važno. Jer, na primjer, ja kad ne znam kupim telefon, meni on bude zanimljiv. Znaš što zanimljiva, kao sad ima novi telefon, otkriješ nešto sutradan, preko sutra to što ti kažeš kao automobil, javim se, pošaljem poruku, sve mi postane isto i bilo šta. Tako da to je jako lepo što si rekao, ali sam zaboravio te pitam jednu stvar, muzika. Dobro. Baviš se muzikom? Pa mislim, ja bih volao da se bavim muzikom, ali pošto nemam dovoljno talenta za muziku, onda se ne bavim. Sviraš nešto? Pa sviram pomalo, tako malo gitar, držim se za gitaru, držim se za klavir. Dobre, držim se za darenke, da. Najviše... Pa imam ritm, ajde, volim da udaram, ali nisam muzičan. To je usko vezano za ples, tvoju, da kažem, isto jednu ljubavi, jako dobro barata, što bi se reklo, sa svim udaraljkama i perkusijunim instrumentima. Dobro udaram. Dobro udaraš, da. Dobro udara, da. Ja to najbolje znam kad sam bio mali. I jeste, da, lembo sam. Koliko si stari ti od njega? 8 godina. I kad ste bili mali, je bilo ono kinjenja, nije? Nije, nije, jer ko da je, on je ko neka vrsta, ne znam, nekog pseudoroditelja, jer, ono, znaš, dosta stariji, i nije kao da, više se lemaju deca, ono, ne znam koliko je... 5 godina. Pa dobro, da, to je već onda... Ne, ona mene bila, baš me tukla, onako, opasno me tukla. Znaš, i danas malo, pomalo, ali sad sveće se ne vidimo često, tako da... Da. Ovo, šta si teo za muziku da ga pitaš? Teo sam ga pitam uopšte da se bavim muzikom i šta, jer znam jednom kad je trebalo da gostujete u Guči, ti na kraju nisi došao, bio je Mata svirao gitaru, da. Još ne znam ko je bio, bila je truba, a ti si bio najavljen kao... trebalo da dođem. To me asociralo na to da rekao da li se uopšte baviš muzikom. Pa imali smo mi neki bend koji se zvao Falš bend, gde je bila, uglavnom su bili glumci koji ne znaju da pevaju, a to jako žele. Tako da smo napravili tu malo... To je kao ova varijanta klase na filološkom, koji ste htjeli da upišu FD. Ovo su muzičani. Ovo htjeli da budemo muzičani. Ja da znam da pevam, verovatno bih bio pevač, ko zna. Neki... Ti si kao Gaga Nikolić, zapravo, ne znaš toliko dobro da pevaš. Ali odlično glumim. Ali odlično. Skromno, dobro. Nije, sa njihove klase zaista, evo, da ne grešim dušu, stvarno, od muškaraca, ja mislim da jedino... Mičko, zna da peva, da. Da, čovjek, vaša klasa je stvarno neverovatna. Ja, ako mogu da primetim na Instagramu i pratim neke od vas, vi se često sastajete, družite, putujete i tako dalje. Zadržali ste taj neki osjećaj, te neke porodice, kako kažu na klasa, da. Klasa ti je jedna velika porodica, mi se tamo, znaš, ali nekako posle toga, nekako ti se ljudi razbeža, vas često viđamo, onako ga kažem, u javnosti, da. Prosto vas viđamo često zajedno. To se desilo, mislim da je to skup. Misliš da nije vaša inicijativa? Ne, nego sigurno da je, to... je i naša inicijativa, ali, inicijativa to. Naših profesora, ali niko ne može da ima takvu inicijativu da mi se na silu družimo. Nego takva ekipa se desila. Prosto su se tako kockice namestile da smo se nekako prepoznali i postali jako dobri drugari. Da, to je jako bitno. To nema veze ni sa glumom, ni sa čim, to ima veze samo sa jednom dobrom, kao ono i kad dođeš u neko odeljenje, ono, pa kao desi... Desi ili ne desi. Koje ostane, da, pa možda postoji ili ne vidiš ga više nikad i zaboraš da si bio s njim. Znaš ono na maturama kad plaču kao, jao,
sad se nećemo vidjeti, nećemo se vidjeti. Ne, idemo sutra na kafu, na vide se 20 godina. Obavezno se, da, da, obavezno se vidimo. Da, da, da. I onda ga sretne na ulici, e, ovo mi prođe, vidimo se 100%. Ajde, aj, čujemo se. Čujemo se obavezno. Sljedeći put pređe na drugu stranu, ne javimo se. Da, da, da. Ima toga, ima toga. Ništa, ja bih završio ovaj razgovor. Hvala Ivan još jednom što si bio današnji gost. Hvala vam. Smo čuli jako zanimljive stvari. Verujem da si ovo inspirisao neke naše slušaoce, pogotovo sa fakulteta, jer si rekao zaista, zaista neke lepe, korisne, pametne stvari i na tome ti hvala. Mi smo i želeli da malo izbjegnemo taj razgovor, da ne bude uskovedan samo za glumu, ne znam, Vojna akademija i tako dalje. Sve su te priče na neki način ostale i traju i znamo dosta o tome. Želili smo da čujemo i tu neku drugu stranu, jer zaista si kao ličnost jako zanimljiv, kao što sam rekao na početku. Vidiš, vidiš zašto sam to rekao. Ono drugo je bila šala, ovo sam zaista mislio. Tako da hvala ti još jednom i podeli nas tamo na Instagramu, još dosta pratioca. Da, tako je, šerujemo, be, ludilo. I zapalit ćemo društvene mreže. Da. E, gori, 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 gori. Gori Instagram. Hvala i tebi, pa se vidimo kad se vratiš. Kući, na ručku, vidimo se na ručku. Vidimo se na ručku. Vidimo se kad se vratiš iz sela. Vidimo se. Pozdravljam te. Ćao. Ćao. I evo nas nazad, dobar gost. Dobro, dobro, familija. A, pa nema to, dobro iz kuća. Cigani hvali svoga konja. Ali cigani stvarno naš kao. Da, cigani. Sad je glumio u nekoj pakistanskoj seriji. Ne, indijska serija ovdje došli u Srbiju da snimaju. I opet glumi vojnika, opet, mislim, pakistanca. Da, da. Cigani, da. Nisam, znaš, kao pitamo ga o Vojnoj akademiji, te neke stvari, razumeš. Čovjek to vidio si, čuli smo sami, mislim, ti još bolje znaš. Ovo, ja sam se ono iznenadio čime se sve bavi i gdje je sve bio. Mislim, zanimljivo je tako nešto čujemo. A ono što i on sam kaže, ukucaj Wikipediju, pogledaj intervju i to je to, razumeš te stvari. Tako da, reci mi, ličimo? Ličite. I to mnogo više ličite ovako kada su uživo vidio. Uživo, da, po liku nismo, da. Da, da, ovako na fotkama, ne. Nekako on ima neke krupnije oči od tebe, čini mi se. Jest, da, da. Ali ovako kad stanete jedan pored drugog, ličite, ličite. Neću kažu ko je lepši, ali pa dobro, mislim da se neku drugu stranu. E, stavit ćemo anketu zapravo na story ko je lepši. E, da, da. Da se odredi. Ne, on stvarno, kad pogledaš čovječe, Marina Radan, Uroš Mikić, sad Ivan Mihajlović, stvarno, bre, nismo da dovedemo nekog da ne bude pristrasnosti. Znaš šta, hoćeš da jednom dovedemo nekog da se naziv emisije zove Random. Da, da. E, i da, Random bude zaista, prođemo kroz faksin, samo nekog ovako za ruku. Uhvatimo. Dođi vamo. U emisiju. Šta se očinu? Ali to je nekako ono najbliže što sam ja, kad sam zamišljao emisiju, nešto najbliže što sam želeo da dobijem. Uradit ćemo to, evo možemo anketu isto za to. Znači, zamislimo da prođe ulicom slučajno neki naš ortak i opet bude neška. Jeste, da. Ali zanimljivo je, okačit ćemo baš na Instagram stranicu, koji inače vodimo zajedno i nekad odgovorimo obojica ljudima na poruke ili okačemo dva storija, to ste možda primetili. Da, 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 to je zato što šizofrenija je Da. Nekad se dopisujem preko tog četa obojica, samo kucamo poruke diftonga i onda se... Samo jede, sami sa sobom. Sami sa sobom, da nije to loše. Ne, okačit ću anketu na Instagram stranici koga bi voleli da vide u sljedećoj emisiji. Izvini, ovo kad si pomenuo, kako se dopisuje jedni sa drugima, moje drugari inače bila sa tim nekim dečkom, ali i ona i on imaju zajedničku, ja kažem, jako dobru drugaricu. I nešto su se posvađali i ona je rekla toj drugarici, ja molim te, imaš moju šifru od Instagrama, dopisuj se s njim, ja nemam stvarno snage. Ali on je isto to rekao njoj. Nemoj. I ona se dopisivala sama sa sobom, tamo ih mirila, rastavljala radno. I ono, ako niste znali, pomirili ste se. Da, da, da. To je ozbiljna moć. Pazi, kad imaš da dvoje ljudi šta god hoćeš, uradiš njima. Da, da. Ne, zanimljivo je, kažem ti, to da možemo imati nekog potpuno neutralnog. Mislim da je red. Zaista, sljedeća emisija bude neko ko nam nije rod ili ko nije neki naš prijatelj ili kolega s faksa, ali svakako i vi napišite ako biste željeli nekog da čujete, nama će svakako biti to zadovoljstvo. Da, samo da je pristojan, da nije agresivan, jer pazite, u manjoj smo sad prostoriji, to je... Inače, ovdje nećete verovati, ljudi, ako bismo mogli da vam nekako prenesemo ovu zagušljivost u ovim kapsulama. Užas. Znači, i da se onda okupa pre emisije. To obavezno. Pa ja se okupao, pa opet mi se čini kao da sam se uzbrdeo iz ove prostorije. Tako jeste, da, neprijatno je malo. Jeste malo neprijatno, ali sam ismršao nekih 600 grama od kada smo snimali jutros, tako da nije loše. Moramo gledati sve kao sa te pozitivne strane, šta nas sve ovo donosi, tako da bit će bolji zvuk. Biće, biće, biće. Mnogo bolji zvuk. Pa, jo,
ovo je za tebe. Pa evo, rešili smo sve tvoje probleme. Tako je, ne moraš više da peglaš one šumove iz ulice 1300 Kaplara. Mislim, i dalje smo u istoj ulici, samo na četvrtom spratu. Da. Tako da, dobro. I čak imamo možda lokaciju, kad budu imali ovde predavanje, pa kažu, ovde su Filip i Nikola vodili. Znaš što podcast mi sad pada na pamet, pošto ova kapsula, kabina se nalazi kao u poslednjem redu. Kako bi bilo dobro kad bude drugi semestar, kad bi to moglo nekim slučajem. Da krenemo predavanje, a mi da snimamo. Da komentarišemo predavanje. Da. Kako bi to, ne, vežbe, to bi bilo idealno. Da, to su ipak i mlađi ljudi vode obično. To bi bilo fantastično. To je dobro, kao komentarišeš, znaš, ono, to je bilo stvarno nesvakidašnje, komentarišeš predavanje na fakultetu. Da, za ljude i da ide live, vidi. Da ide live i to je online pravo predavanje. Znači, neki dođu, a neki imaju radio prenos predavanja. Čoveče, da. To je bilo sjajno. Dobro, no, niko neće dozvoliti da budemo realni. tako da ovo nema toga ništa. Pa da. Da završamo mi polako. Da. Dakle, što se tiče preporuka za ovu nedelju, Ivan je preporučio o predstavu u Klik Klak. Akademija 28. 7. februar, tako je. Nisam siguran u koliko je sati rekao. Napisat ćemo svakako u opisu. Da, napisat ćemo u opisu. To je bilo to. Ja imam da preporučim. Pa ne znam šta bi preporučio sad. Obično to nekako smo ostavimo za gosta. Se onda mi nadovežemo. Da. Gledajte Dnevnik u pola 8, to je stvarno dobro. Ja stvarno preporučujem Slagalicu. Slagalicu. Ali bez šale, sad ja obožavam, mene Slagalica opusti zaista. Da. Tako da svi ostali kvizovi, sem, eto, Potera i Slagalica. Da, ja volim i Potera, a Potera nekad bre bude onako napeta. Da, ja sam bio tamo. Da, ti si bio na Poteri, da. Kako bilo? Bilo je, kako da ti kažem, ono, ja sam taj dan imao sintaks u pismenici, tako da meni Potter uopšte kao ono trema, to nije me uopšte veća trema kad dođeš kod Balša. Da mi si Balša vodi Potteru, kako bi tu... Bi proverao prvo bubice, da li imaš, znaš. Da, ide sa ometačem ovaj po... Ide sa ometačem, da, iza Memedovića. Ali ono 60 sekundi, ja mi znam bi to postavio pitanje, i ti ne znaš kao... Da, aman kolega! Kako nižeš ti to? Da, jeste, i sve više grešiš onda posle to. Da. Tragač, zapravo. Onda moram i tako da se... Ja bih, na primjer, preporučio, mada sam govorio i o kostima u pilot epizodi, ali ja bih vam iskreno preporučio da gledate domaće serije, da gledate, da pratite našu kinematografiju, pogotovo taj serijski program koji je u usponu. Ja ne znam da si uvatio ono u tajnu vinove loze. Nisam. Ja jesam i moram da priznam da mi nije... Sa sapunjara, jel? Tako sam nešto... Pa jeste sapunjara, ali... Dobro, nije loša... u nekom smislu priča to vinova loza, pa sad ljudi vino, to, mada meni je to nekako, mada šta znam, ne postoji, ja mislim, thriller koji može da ti, ono, dosadi, sve da je najgora gluma na svetu, ipak te interesuješ ko je na kraju. Da, i šta će se desiti. Šta će se desiti. Ja sam gledao samo prvu epizodu, dalje nisam mogao, pa ali eto, to je, da iskomentarišemo što se sad dešava. Da, ja sam svakako, kada sam sad to pomenuo, mislio na to da damo šansu našoj kinematografiji. I treba je šansu. I da kažemo, ok, ne sviđa mi se ova serija, neću više da je gledam, ali sam dao šansu, pogledao i tako dalje. Mislim da je to jako važno i lepo je da beleže, zaista lepo gledano sve ove naše domaće serije. Ja sam skoro pogledao, pošto sam pratio prvu sezonu, odgledao sam i drugu sezonu Državnog službenika. To je zaista pomišljena, fantastična serija. Ja nijedan epizod nisam gledao. Pogledaj. Prva sezona je dobra i nekako zadržala mi je pažnju, sačekam drugu sezonu, ali posle druge sezone stvarno mogu da kažem da je to baš ludilo. Baš ludilo šta se dešava i sjajna glumačka ekipa, dobar scenarijo. Jako dobar scenarijo. To je Dimitrije Vojnov, ili tako? Dimitrije Vojnov, tako je. Ako ne zna, to je Zoki iz Tito i ja. Iz Tito i ja, da. Tako da, to je to isto jedna preporuka iz domaće kinematografije. Sad filmovi, ja ne znam, pošto je ovako ovo stanje, kako je stanje sa koronom, ali jako važna stvar, mislim da 4. i 5. februara počinje premijerno prikazivanje u Americi našeg filma Dara iz Jasenovca, našeg kandidata za Oscara. Jeste i bit će 22. aprila. Da. Dobro, baratom informacijama, kao da smo znali, ćemo to pričati. Da. Zovi Gagon da nam šalje neke pare za ovu promociju. Producenti. Da. Ne, nekako to je važna tema i nećemo sad oko toga daviti. Mislim da će film biti... Ja mnogo verujem u taj film i mislim da je važno što je snimljen taj film. Po tim nekim trailerima, teaserima, šta god, sam primetio da zaista ima tu neku... Na nivou je, ozbiljno. Pazite, muzika je rađena u Budimpešti, to u filmskom svetu baš znači, jer to su...
sad možeš i da ispričaš, ti si gledao tu emisiju kad je Ja sam gledao emisiju, da, kad je Aleksandra Kovač, koja je inače radila isto muziku sa tim orkestrom iz Budimpešte, koja inače radi muziku za filmove u čitavom svetu, da, to je jedan od ozbiljnijih studija. Da, da, da. Ovaj, ona je govorila o tome da su zaista i pažljivo, vrlo pažljivo radili na muzici za ovaj film. I ja sam našao, imate na YouTube-u, čitao playlistu muzike iz filma, to je brdo nekih pesama, ja sam poslušao nekoliko fantastična, saista muzika za film, i postoji ta priča koju ona ispričala, da je Gaga Antonijević u Americi, u jednoj privatnoj, da kažem, projekciji, ovaj, pustio film Christianu Bale-u i da je on na kraju plakao. Zato što je ona zato što je film ostao zaista jak utisak i svi nekako iščekujemo taj film. Da, generalno ja i znam neke ljude koji su radili na filmu, ovaj, i glumce, koji su mi svi rekli da i tokom snimanja, kaže, ali da generalno film kako je zamišljen, da je to fascinantno. I snimljen, način snimanja je, da je genijalno. Vrlo važna tema. I čuo sam da je glavna glumica, koja je praktično dete da je fenomenalna. I kandidovana je, ali tako, za Globus, ja mislim, ona kao, baš kao ona, njoj, da. Pa eto, da. Stvarno nekako, ne znam, vidjet ćemo, neću da prejudiciram, da kažem, vrhunski je film, ovo, očekuje se ovo ili to, stvarno ne znam dok ne pogledam, ali mislim da je jako važno da nekako skrenemo pažnju na taj film, da je jako važno da kažemo onima koji ne znaju, mada ja se nadam i verujem da većina zna da nas očekuje premijera tog filma i da mu damo zaista šansu, jer to je važna tema za sve nas, osjetljiva tema svakako, ali jako važna tema, i mislim da možemo sa ovim filmom da pokažemo neke stvari svetu, ne samo što se tiče te teme, nego da mogu dobri filmovi u dobroj produkciji kvalitetno da se urade u našoj zemlji, da mi imamo ljude, da je često falilo i manjkalo novca, ali da je sada nekako sve to malo drugačije i da možemo da odgovorimo nekim velikim, zaista ogromnim filmskim industrijama u svetu. Tako da, eto, nadam se da smo i to, da je i ovo važno što smo rekli. Nikola me sve vreme snima kamerom, verovatno za story neki ili nešto, i oduzimaš mi koncentraciju, tako da šalim se, tako da to je to, ljudi, izgura smo mi treću epizodu, ja sam zaista jako srećan, ovo sve ide jako fino, imali smo sjajnog gosta, verujem da ćete ovo poslušati, da ćete biti strpljivi i budite strpljivi, mada to nije baš dobro što kažem na kraju, ali verujem da ste uživali u ovoj epizodi. I pišite nam sugestije, predloge, pohvale, naravno, prija. Da. I vidimo se, odnosno čujemo se. Što manje kritika, na nas ne vređati. Da, pošto smo egocentrični obojica, tako da će to biti, može biti jako bolno, ostaćete bez diftonga za uvek. Tako da, hvala vam još jednom na slušanju i čujemo se kroz dve nedelje u četvrtoj epizodi podcasta Diftong. Pozdrav! Zdravo!